Čovi, kupi pivo! Hode! Ajmo da čujem. Pa šta da kažem, posle teške borbe, možda smo ranije trebali da rešimo, ali tako sad. Slađe je ovako, mislim da posle svega tri bode od prvog nije toliko, nije velika razlika. I ako Bog da, radovat ćemo se na kraju, što je najbitnije. Danički je prošle godine bio prvi, pa je na kraju bio drugi, a sad je možda i bolje da smo drugi, da odradimo ovo, treba pripreme i uđemo napokon u tu prvu ligu koju svi čekaju, Pirotu i navijači i mi. Da služem. To je to. Ilija, sve, viš, sve se vidi na tvom licu. Isto kaži, isto. Pa nisam, sad uživam, ova pobjeda je mnogo bitna. Ova pobjeda će na kraju da verovatno odluči, a sad ovi, kad nije važno, sad ovi stabana nek se raduje, a kad bude važno, tad ćemo mi. Denis, čestitam za gol. Hvala, ne samo za gol, za igru, za sve. Pa cijela ekipa je zaslužena, definitivno. Važna pobjeda zbog priključka gore, Tabana je juče dobilo, sad smo opet prišli na tri boda. Sve sezone ćemo pokušati da nadoknadimo sve to, da budemo prvi i da odemo tamo gde nam je mesto. Ovo će lepšo bio se. Nadam se da će biti sve ok. Ja neću mnogo duže, samo želim da se zahvalim momcima na fer i korektnoj igri i nama koji smo se borili onako lavonski, svaka čast momci. Idemo na prvo mesto! Davore, da te čujem. Pa ne znam šta da kažem, da li smo u prvom polu.